Yağmurum değilim. Çakımı hazırım. Kakım hazırım. İşte pritur sadem. Ema... Čekaj, stani, stani. Ema, sad smo ti i ja. Ne postoji Ozir, ne postoji niko. Znam da si osjetila isto što i ja, Ema. Nema nikog, sad smo mi. Ma ti si kretan. Ali ja te i dalje volim. Pa da... Pa znači nije bio običan seks, Ema. Janko misli da bi on trebalo da bude... kod mene na kućnoj. Mislim, ja to ne želim, ali sad njegova familija se izvlači. Oni sad kao niko ne može da ga primi i... I ja sam sad prosto htjela da vas pitam šta vi mislite, da li je to bezbedno. Iva i Mija su ćerke mog Bubua. One su slatke i osrednjeg su rasta i pameti. Kako mi ručeti, stani polako, mislim, pametne su one, male su još uvek. Iako su im srca mala, one za to nisu krive. Ali ako mislite da je ljudski da treba da ga primite, učinite to. Ali vas molim da budete jako obazrivi i da ovog puta držite stvari pod svojom kontrolom. Zato što mislim da nije u redu da vi postanete kolateralna šteta nečijeg tuđeg ludila. Je li bilo toliko strašno? Zadržala si se dugo. Češ da mu se javiš? Ne pada mi na pamet. Pa dobro, možda nešto treba da mu pomogneš. Što se ti brineš za njega, a? Ovamo ga pljuješ sad odjednom. Najobazriviji čovjek na planeti. Jako je glupo ovo što si napisala. Znači, ovo je stupidno. Ne glupo, nego stupidno. To je jedna stvar. A drugo, ne mogu da verujem da svi su loši osim tebe. Šta mogu? Možda ne znam, što se ti ljutiš kad ja nisam imala nikakvu lošu nameru? Dunja, posle suđenja, mi je rekla da je saznala nešto, da su šurovali Ruža i Tvrdi opet. I nije htjela da mi kaže šta. Hoće da ih ona pritisne. Dobre, ostavi to, šta ti je? Pobedio si čoveče, vratila ti se ćerka, bre, daj, uživaj sada sa Janjom, bre, pusti to. Ama, bre, ne mogu, ne mogu, izvini. To je takvo zlo od žene, veruj. Zlo. Ako niste ništa loše uradili, nema čega da se plašite. Verujte mi, ja sam uvek na strani istine. Što bi rekli, ni po babu, ni po stričevi. Prijatno. Ostavi mi par dana da razmislim o svemu, a onda ćeš morati neke stvari da mi objasniš. Mogu ja odmah, samo reci šta te zanima, tu sam. Ali može jedan put da bude po mom, hm? Može, samo reci kako god hoćeš, evo ja tebe slušam. Odlično, hvala ti. I kresnuli smo se. Sad je ljuta na mene. Znala sam. Pa ipak smo mi porodica. E pa nismo mi nikakva porodica, Ruža. Nikakva. Posle svega ovoga vi se meni gadite i molim vas izađite napolje. Tačno. To je to. Ja sam cijel život bio đubre prema ženama i sad mi se sve vraća. Plaćam cenu, to je to. Kažnjavaju me svi. Ema, Bog, svi. Ovo je kraj. Gotovo. Njemu nije dobro. Postoji samo kritično. Slušaj, bre! Sad ću da ti zabijem ovo u grlo. Ma, nisam ja dužan tebi da polažem račune. Ti, bre, nisi normalan. Ja sam lud, sad ću ovo da ti zabijem u grlo, bre, ako mi ne kažeš odmah. Govori ko! Ooh.
prijatelji. Ajmo, sine. Istežem se jednom, ko nijednom. Istežem se dva put, da zakopčam kaput. Istežem se tri put, da pokažem atribut. Istežem se četiri puta, jer sam strela kruta. Evo ti je tetka. Lepo si me prekinula, a znaš kakvu sam rimu imala za pet? Ja bolje da ti ne kažem to što sam imala da ti kažem. Ako hoćeš da ti renoviram frizuru, ne mogu, ima umorna sam. Desilo se nešto strašno. Kaži brzo šta. Spavala sam juče s Petrom. Ne čujem te, Gorice, mutirala si se. Zašto si to uradila? Zbog čega? Kako? Gde? Koliko dugo? Sve mi ispričam. Mama, ja se ovde sa Dušom rastem, a ti me pitaš za neke sočne detalje. Pa zašto znam kakav je on Scott, zato te pitam. Jel ti shvataš koliko je ovaj razgovor bolest? Hajde. Dobro. Hajde mi polako sve ispričaj. Ne znam šta da ti kažem. Uradila sam glupost. Ja imam dečka koga mnogo volim i koji je dobar i sa kojim sam u vezi, a ova budala me non stop zove. Ne mogu da živim od njega, Gorice. Pa, Emice, hoćeš ti sad da budeš sa obojicom? Bože, tebi su hormoni stvarno udarili u glavu. Dobro, polako. Ako si došla kod mene po savet, moj ti je savet da ostaneš sa Ozrenom. Ja sam mislila da ćeš reći Petar. Ne! Što znam kakav je on kreten. I znam da će da te ostavi čim se odlučiš za njega. Znam ga. Patit ćeš. Ja neću da ti patiš. Babičteri. Što ne ugradite lift ovde? Što bre da ugrađujemo lift, imamo tri stepenika. Jesi ti dobro? Jesi ti uplatio životno osiguranje? Ma ja, šta će mi to re? Moj glumački zanat je moje životno osiguranje. Stvarno, pa što onda popravljaš tekere i ove ketlere za pečenje od kamenca? Ozbiljno te pitam. Nisam bre uplatio, bre, šta će mi to? Pa trebalo bi, pogledaj kako si propao, vidi kako si se zadihao, ne daj Bože nešto ti se desi, šta ćeš onda, razmisli o tom. Ili, ti radiš za neku osiguravajuću kuću, ćeš da mi uvališ nešto? O čemu se radi ovde? Što si me zvala? Zvala sam te zato što ćeš ići u šoping sa svojom starijom čerkicom. Mislim, ja nemam vremena, ne mogu, imam neke obaveze. Ne, momče. Ne, molim ti, samo to nemoj. Evo, sve mi radi, samo nemoj u šoping, molim. Molim ti, nemoj. Ti znaš koliko mrzim kupovinu. Posebno sa žena, ovako te molim, nemoj to da mi radiš. Molim, nemoj, znaš gdje mi agorafobiju i klaustrofobiju, gdje mi i šopingofobiju. Molim te, samo to nemoj. Moraš, Marko, i kraj. Dakle, ovako. Teki. Pozviš, ti dam neke pare, ti kupi nešto. Neću. Dakle, evo ga spisak. Izvoli. Kupit ćeš joj samo ono što je na spisku, nemoj da mi rušiš sto. Ostavi, ja ću. Vidi, ja sam joj rekla da bi kupila za sebe malo mira, da može da kupi šta hoće i da ti naplati za ostale alimentacije. A ti s druge strane možeš da se pozoveš na mene i da kažeš kako ja ne dam i da kupiš stvari samo koje su na spisku, jasno? Da tebi ponekad žao mene, malo. Bože, sačuvaj. Ajde, lepo se provedite. Eleonore. Pa sine, ne banjava se tek tako u sud, kaznit će te. Baš me briga, bre, majka, nek me kazni, ovo ne može ovako da prođe. A sad je Janja kod nas, idi joj se samo zahvali. Ne, pusti, ajde. Izvinite. Dobar dan, izvinite što ja ovako smetam. Pa vi znate da su sudnici, ona ulazi bez poziva i da mogu sada da vas kaznim za ometanje rada suda. Izvinite, molim vas. Izvinite, još jednom, imam nove dokaze, zato... Gospodine... Dugošija. Dugošija. Idite kući.
Uživajte sa vašom ćerkom. Vaš branilac se saglasio sa tim da je mera koja je doneta preventivna. I u procesu je dokazano da ste vi sposobni da vršite roditeljsku dužnost. Znate šta, gospođa sudija, nije ovo baš tako jednostavno. Te noći kad je meni policija upala u kuću, mene su bukvalno na prevaru izvukli iz kuće. I to je sve namestila meni Ruža, ova tašta moja, i taj neki dripac iz kraja tvrdi. Vi znate da su to ozbiljne optužbe? Znam, znam. I zato želim da se sve to istraži. O, gospodine Tomo, ja razumem vaš gnev, ali jel mogu da vam dam jedan prijateljski savjet? Manite se toga. Jel hoćete da vučete dete, da vučete taštu po sudovima? Pa šta vam to treba? Jel znate koliko su to dugotrajni procesi? To dođe do apelacije, pa se vrati, pa opet ide dalje, pa mislim, da vam ne objašnjavam. Zato ako želite da uredite vaš život, uredite ga mimo suda. A vi, baš ako želite... Da, želim. Jer ovo ne sme nekažnjeno da prođe. Pa onda razgovarajte sa advokatom i... podnesite tužbu. Hoću. Hvala vam. Izvinite, molim vas. Prijatno. Tata, dođi, dođi. Vidi ovu crvenu kako je s otvorenim leđima. Dobre, pa nije to za tebe, tu sine. Mala si ti za to, ajde. Tata, ali to je tako dizajner napravio da leti, pokazuješ kako su ti lepe lopatice. Dobro, došla, aj samo se drži spiska, molim te, pa da nervozna sam već malo, tako da požuri. Što je, kako što si nervozan kad samo što smo stigli? A? Zato što imam agorafobiju, rekao sam ti već. Hajde. Šta je, to ima neke veze s kukuruzima? Kakve kukuruzima? Što kukuruzima, ne razumem? Pa to kao agorafobija, šta plašiš se poljoprivrede? Ne plašim. Ne, duša, nije agrofobija, agorafobija, razumiješ, jedan strah od otvorenog prostora, od mnoštva ljudi, od tržnog centra, od šopinga, od svega. Ajde, samo požuri, molim te, nemoj da me zapitkaš mnogo, stavi to, drži spiska i stavlja i ajmo. Znala sam da će s tobom da mi bude dosadno kao i uvek. Evo ga spisak, ali ja ne razumijem šta ona htjela da kaže. Znači, jedna haljina, dva kompleta šminke, tri brus haltera, četiri laka za nokte, pet majice. Ne, do to su ti redni brojevi, razumiješ, redni su brojevi i zato... Ne, zato što imaju tačku iza, razumiješ, i zato su redni brojevi. Znači, po jedan komad od svačega. Broj, pa tačka preč, to znači koliko komada treba da kupiš. Ne, nego... Kad je redni broj, onda ima tačku. Znači, svaka tačka ima redni. Ima broj iza. Znači, samo prvo, drugo i treće. Ne znam više šta pričam. Ajde samo požuri, molim te, stavljaj to pa da idemo. Idem tamo da dišem malo, nadišem se vazduha malo ovde. Pošto sam ja nepismena. Ovde ima manje ljudi. Čekaj! Ema! Vidim, ubijaš se od posla, a? Evo, ne znam šta ćeš još smisliti da dovučeš ovu kancelariju. Veruj mi sad, kad si ti ovde, ne treba mi ništa. Nisam došla da bih ostala. Došla sam da te zamolim da me ne zoveš i da mi ne šalješ poruke više. Ja da ti ne šaljem poruke. Ja da te ne zovem. Ja! Zato što ti to ne radiš jednom, nego non-stop. Šalješ mi poruke ujutru, posle podne i uveč. Ne znam kako ne razumeš da neću da se javim. A kako ti ne razumeš da se brinem? Izletela si onaj dan kao furija, kao pobegulja neka. Ne znam da li si dobro, šta se desilo. Zovem te, eto, da pitam. Petre, ja imam dečka. Mi smo u vezi. On se zove Ozren. Sve ovo među nama je greška. I okej, ja sam kriva, ali evo, ovo je kraj. Šta pričaš, bre? Kakva greška? Da je bila greška, Ema, ovo se nikad ne bi desilo. S tobom čovek teško može da ne upadne u neku grešku. Ti si prosto pogodan za to. Ne uznemiravaj me, molim te. Eto. A dobro, šta ako odbijem? Blokirat ću te. Ili ću promeniti broj. Blokirat ćeš me? Bravo, Ema. Blokirat ćeš me. Thank you.
kafica. E, hvala. Ajde, šta ćemo, Simče? Evo, hoću da budem onako baš onako lepa, da me lepo isfeniraš i da mi ovde ono zavrneš kao dami. Kako se ono... Kako se zove? Znam, hoćeš one moje mačkice. E, to! Mačkice mi daj. Može. Nego reci mi, Simče, otkud ti kod mene? Pa, tu si frizerka, gde ću? Grešiš. Nisam ja frizerka, ja sam umetnica za kosu. O, tako i moja pokojna baba govorila, umetnica za ispijanje rakije. Aj, Gorice, pa iščupa mi ovo malo kose što imam, ženo, polako. Simče, nisam ja kriva što ti se kosa šlogirala, ženo. Pogle ovo, svaka dlaka ide na svoju stranu. Ali nemoj ništa da brineš, to ću ja da ti sredim. Sad ću da ti isfeniram, a onda ću da ti udarim final diamond touch. Šta ti je to? Ne znaš ti, to nema kod tebe dole u Donjoj Ribički. Ribiči mi je. Pa to, da. To ti je, kako da ti objasnim, kao... Kad ti sad kreneš da pereš svoje kecelje, pa staviš onaj omekšivač. E, to ću ja tebi da uradim na kosi. Ma nemoj, molim te, mi stavljaš omekšivač za veš na kosu, zato što ja moram tamo pred goste u pizzeriju. Ženo, moram na posao. Bože, ženo, pa kako da budemo lepe drugima kad ne možemo same sebi? Ej, Gorice, ja sam lepa. Nemoj. Jesi, ja lepšu nakazu u životu nisam videla. A reci mi, kako ide kuća? Ne, šta da ti kažem. Imamo pare, plaćamo kredit, a ništa ne gradimo. Ima na kraju da doteram onu prikolicu, onaj kontejner na sled placa tamo i da ga parkiram. A reci mi, jeste krstili Matiju? Jao, Simče. Ja sam zaboravila. Na to potpuno sam zaboravila, to je greh, jao. Pa naravno da je greh, Bože me oprosti. Pa znaš li ti koliko ti para možeš da se navatiraš samo na jednom krštenju? Pa ženo, ceo sprat kuće da opremiš. Pa šta čekaš? Bože, oprosti joj, Bože, oprosti. Simče, sam ja tebi rekla da ti je ovo friziranje danas besplatno? Sam ti je rekla da si ti najbolja frizerka. Sad ću da ti udarim ovaj diamond touch! Rokaj! Ajde! Iva, hoćemo li čekamo s pola sata na sladoledu tamo, znači strašno. Teško je popuno, bravo. Bravo. Ajde, završavamo sve, to je to, kuku, plaćam. Jao! Šta je bilo? Frizan? Jao, prelepo je! Stavio sam pastu neku, miš. Jao, kuku je lepo, Sretane, pomeri se! Vidi kako je lijep, ti sviđa. Da, odličan je, samo ne znam šta će ti toliko toga kad nemaš šta da staviš u to. Ma nemaš ti šta u gaće da staviš, Sretane. Dobro. Deco, nema više kupovine, džabe gledate. Plaćam, gotovo. Šta si sad uradio? Zote. Ne glumiš majku Tereziju umjesto da ga opeljaš im lepo. Pre svega kaže se majka Tereza, ako si na to mislila. Pre svega se kaže Sreten Smarač, sad ćeš ti ovo da mi kupiš. Pa ti vidiš da čoveku nije dobro, na ivici je živac od kupovine. Ja sam na ivici živac, a nisam kupila dva laka i maskaru s okeanskim ocijajem. Gde to da nađem? To mi je 18.100. Molim, 18.000? Idemo napolje, zađe napolje. Ne mogu, ajde proveriti, možda još jedan put, to je greška nekak. Možda ste neku nulu ugrešili ili dodali kod saviranja. Iva! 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 Dobro je. Ako si tako odlučila, super. Idi, blokiraj me. Tako sam odlučila i molim te da poštuješ to. Samo ne shvatam jednu stvar. Kako ti nije jasno da sam zaljubljen u tebe? I ne mogu da verujem da ti to ništa ne znači. Ti si bio zaljubljen u svaku ženu koja je bila s tobom. I ja nisam jedna od njih. Ti si me to naučio. Ema, ja prvi put imam problema zbog neke žene. Prvi put zbog neke žene ne mogu da spavam, ne mogu da jedem, ne mogu da pijem. Ja zbog tebe, Ema, ne mogu da imam seks sa drugim ženama. Shvataš to? Veruj mi, probao sam. Ne mogu da kažem da mi to ne prija. Ali ko zna kako bi se to završilo i zato je najbolje ovako. I posle svega to je to, a? Najbolje ovako. Posle svega što smo prošli, Ema, bole, beč, suđenja, ova kancelarija, sve. A, ti me sad ostavljaš. Pa jedno mi je moralo i ovo da se završi. Eto, radio si pre mene.
Radit ćeš i posle mene. Aman, ženska glava, ne radi se o poslu. Sve sam ti već objasnila, samo se ponavljamo sad. Nema, molim te. Molim te. Molim te. Daj mi još jednu šansu. Ne mogu da verujem da ti moliš nekoga za nešto. Pa eto, ti to nije dokaz koliko ne znam šta da radim. Veruj mi da ja znam. Najbolje je ovako i to je to. Ja sam mislila da vi nećete doći. Ja sam vama već sve rekla i stvarno ne znam zašto ste insistirali. Pa znate šta mene sve ovo toliko muči. Ja imam utisak da ste se vi na mene naljutili. A ja ne znam zašto. Ne znate zašto? A zato što sam danas bila kod direktorke vrtića. I čak sam i od nje čula da je Toma jedan veoma brižan otac. Pa dobro, ja sam samo htela šta je najbolje za Janju. Molim vas, nemojte ponovo to. Bespotrebno ste traumatizovali dete kome ništa nije falilo. Pa dobro, evo, priznajem, možda sam i ja malo kriva. Malo. Krivi ste mnogo. Ali kriva sam i ja zato što sam tako brzopleto reagovala i primenila mere na osnovu onog policijskog izveštaja. Sada moram sve to da ispravljam. Mislim da je najbolje da sve ovo zaboravimo. Zbog Janje. Znate, ne bih volela da se dete dodatno muči. A ona zna koliko nju njena baka voli. Vi stvarno mislite da se to tek tako završava? Evo, donela sam vam jedan mali znak pažnje. Nadam se da je to u redu. Šta si ti odgovorila? Pa ništa, rekla sam onako kako je i bilo istinu. Mislim da se ne lažemo, dakle mi znamo je li dete plakalo ili nije pre nego što smo dobili poziv. Ma ko zna, možda mu je to neko i namestio, uopšte nije isključeno. U svakom slučaju odlično je što ja nisam bio deo i Dugošinog slučaja. A jeste. Mislim, jasno je da je slučaj odletao u ruke socijali na njihov zahtev. Jeste, Babić, ali mi tu ne možemo ništa. Sva sreća, pa je sudija bar bila razumna žena, pa mu je vratila dete. Ma ima nešto ono njegovoj tašti, nešto zlo. Babić, slušaj me sad pažljivo, tu ženu nemoj više nikad da gledaš u oči. Što? Zato. Zato što noću dok spavaš možda ti padne slika sa zida, direktno ti rascepa lobanju. Ma inspektore... Šta imamo danas, daj. Kako se usuđujete? Na šta vam ja ličim? Dobro, zašto? Ovo je samo mali znak pažnje. Ovo je mali znak mita da prestanem da se raspitujem i da stavim vaš slučaj u fioku, zar ne? Ne, ja sam samo htela da vam učinim plezir, zato što brinete za našu decu, da vam kažem hvala. Meni ne trebaju vaši pokloni i ne trebaju mi vaše pare. Još nešto da vam kažem. Nemojte više da me zovete. Pa zašto, pobogu, Ljiljana, pa mi se znamo tolike godine. Ja sam vama večno zahvalna za ono što ste učinili za mene. Ali ovako nešto nisam doživjela u svom životnom veku. Dobro, izvinite ako sam vas uvredila. Uvredili ste me. Ja se decom bavim zato što je to moj životni poziv, a ne da bih dobijala poklon. Razmislite o tome. I doviđenja. Lezi malo od morja, mama će da spremi kakao, važi? Crni, Marko, šta je to? Čuš šta je, ti da sam živu glavu izvuku tamo. Vještića svetla, ona muzika koja tutnije, ono je jezivo. Ljudi idu bez glave, udaraju jedne druge. Niko nikogo ne sluša, ona je pakao. Slušaj, bre, znači, kupovina je bukla, jer mi nije bilo dobro. Pluća mi se stegla, glava me boli. Alan, čoveče, ne pitam te kako si, nego šta je ovo? Šta je? Šta je? Šta?
Kupio sam sa spiska sve, šta je? Sa kog spiska? Ono što si ti napisala plus onaj deo vidjet ćemo. Nije bilo vidjet ćemo. Ne, pa stavili ste tri tačke, no smo mi kao... Tri tačke nisu bile tri tačke, to sam čistila hemijsko. O Bože, koji deo mozga vi koristite? Zašto paničeš? Ovo je sve meni tata kupio. Jeli, da te pitam, gde si mislila ovo da nosiš, a? Da malo prošetate po keju pa da odete ti sreten do žbunja, a? Dobro, bre, ajde, nemoj sad. Nemoj, mislim, možda sledeći put kada budemo na koncert išli do buča. Slušaj, ti mali, ti da si umeo nekog da braniš, ti bi sad studirao prava, ne bi mešao mater tamo na građevini. Šta se ti mešaš, nije tvoja stvar, ovo je sve tata platio. Ne, Dušo, nije baš tako kao što misliš. Lola i ja delim ovo po pola, tako da ona sad treba da da 9.000. Čekaj, stop! Sve ovo je koštalo 18.000 dinara. E, da! Jesi rekla da ga opeljaš im zato što ne plaća alimentaciju? Za to si rekla? Tišina! Sve da ste pokupili, da ste odmah vratili. Marko, da si se držao spiska kao Biblija, ti jasno? Nema šanse da se ja vraćam tamo. Znači, ja se tamo, ja se u kupovinu ne vraćam. Nema šanse! Jel ovo cipela, a? Jel ovo cipela? Jesmo spremni, dečici? Da! Vežim ti, sine, mali smo. Nismo mi mali. Ja sam njen princ i ja mogu da uradim sve za Janju. Mogu čak i da letim. Stvarno možeš. Što ste slatki koke vas pokakile. Jel čuješ ti ovo, majke? Ajde ovako. Vidiš, prinče, ovako moraš da napraviš jednu rupicu. Dobro. I onda uzmeš ovo i provučeš kroz to. Ajde, prihvati, prihvati tako. Evo ga, drži. Da, pusti sad. E, sad moraš da vežeš. Drži još ovo pismo da ne odleti. Tako. E, odletim. I... Evo, kad smo vezali, tako, i sad možemo da pustimo. I sad će da leti. To će stvarno da stigne do tvoje mame. E, spremni? Da. Idem. Tri, četiri, sad! Odlete! Jel mogu ja isto tako pismo da pošaljem moje mame da dođe na me vidi? A da ja vas odvedem lepo u igraonicu. Da! Ha, ajde, yes. Ajde. Ajde. Idemo, Janjo. Ajde. Čekajte nas tu. Okay. Ajde, brate, šta se razvlačiš, ko sam te poslala u sobu na učenje? Jednom u životu odem kod čoveku u šoping i ti to hoćeš da mi ukineš. Vi da me nerviraš, sutra ćeš da odeš sa ocem u tu radnju za raspuštene devojke, da vratiš sve to i da kupiš rolke, duge suknje, šaleve i duge gaće. A da izgledam kao ti original. Molim, slušaj ti bezobraznice jedna. Ispisat ću te iz škole i učlanit ću te u manastir. Tebi ja samo treba da sedim kod kuće, da učim, da ne dišem, ne izlazim, ne oblačim se. Amin. Samo da znaš, te splačine koje praviš jer si odjednom rešila da ćeš da kuvaš, ćeš pojesti sama. Nisam luda da jedem ovakve tikvice. Strašno. Neverovatno. Tragedija. Tragedija. I zato ja sutra opet moram u prodavnici da trpim teror savremenog potrošačkog društva. Da idem u kupovinu. Da mi opet pozli. Možda da dobijem napad neki. Jeziku. Ko ti je kriv kad si pravio žensku decu? Dobro, ženska deca su blagoslov, znaš. Osim kad je šoping u pitanju. Evo, ja ne znam šta da radim sa mojim ludim naučnikom. E, dođe mi da, pre neki dan sam hteo da mu autom pregazim na mobilni telefon, da ne snima više, mislim, da znam da bi me Mija nastavila u top, razumeš? A on mi posle je počeo da priča kako sam ja loš roditelj. Ne, bre, pusti dete, bre. Vrljavi, ništa, zaboravi. Idi da vidiš kako ti je svastika, kao da je ispala iz centrifuge. Pitaj ženu kako je. Prvo, ne znam što me zoveš vrljavi, osim iz neke ničim izazvane patološke zlobe. Drugo, ne zanima me kako izgleda. A treće, što ne ideš da se očešljaš? Izgledaš kao da si gurala lizalicu šteker, tete. E pa ovu predivnu frizuru na koju si ti ljubomoran je napravila tvoja ženka. Jesi ti znao za ovo? Čekaj me, jel
to bilo skupo. Nije, Škembiću, imaš i kusura. A inače, jeftinija je od ove moje što je sedmi put truna. Bravo, Simče. Živela Gorica. Odlično, odlično, Simče, bravo. Evo, vidi se da imam dobar uticaj na tebe. To ti kaže. Ovo nije dobro. Ovo uopšte nije dobro, slušaj me. Ajde, nađe neka frizera kogo da košta. Veruj mi, Simče je lajeva. Ona mnogo lajela. Lajela je koliko kuja. Mislim, izvini, ja lajevno si im priča mnogo. Prljiva je. On ima da prenese Gorici sve što mi pričamo ovde, razumeš? Razumeš? Bitno je da nije skupa. Evo, ljubavi, mamina. Traži mama za krštenje. Krstimo bebu, da, pa napravimo žurku, pa dobijemo poklone, pa tako. Ko je? Imaš malo vremena. Tačno sam znala da ćeš opet da dođeš. Došao sam zato što mi treba pomoć oko Eme. I meni treba pomoć oko krštenja. Kakve ja imam veze sa krštenjem? Kakve ja imam veze sa Emom? Pa sestra si joj, Gorice. Pa i ti si Markov drug. Zašto mu ne kažeš da dete treba da mu se krsti? Dobro, reći ću mu. Evo ti, grickaj. Da ti ne kuvam sad kafu. Slušam. Ne znam šta da radim. Sve sam probao. Majke mi, ona je nemoguća. Sve, ne znam. Ovako sam se otvorio, Gorice, kao suncokret. Ni sa jednom ženom nisam bio tako iskren. Sve sam joj rekao, priznao sam je i da mi se sviđa i da ne mogu da živim bez nje i da hoću da budem sa njom, sve. I ona se tebi otvorila, koliko čujem, imali ste ono. Jesmo. I bilo je fenomenalno. Božanski. Ej, Ema je najdivnije stvorenje na ovom svetu. Ja ne znam kako to ranije nisam primetio. Znaš ti kakva je ona, Gorice? Ej, ta... Ta usta, ej, to su neka specijalna usta, pa okice, kao lane, neverovatno, a ten, anđelski ten, ej, pa taj vrat, dug, tanak, ja kad krenem da ga, ne znam, prstići njen, tanki ovako, ali kosa, vidi, to je, taj miris ja to nikad nisam doživao, to je neko cveće u proleću. Joj, ti baš znaš kako miriše cveće u proleću. Ćuti, molim te. I ona. Ne bi znala ni šta je kosa, ni šta je šampon da nije bilo mene. Šta hoćeš od mene? Hoću da mi kažeš šta joj je. Sestra si joj. Da, evo, razmišljam sad. Ti si, Petre, neko koji ima mnogo žena u životu, tako? Jeste. I sad sve one su te nekako hvalile i obožavale, jel? Dobro. Da. A posebno su hvalile i obožavale to s tobom u krevetu, jel? Pa dobro. Pa dobro, nemoj da si skroman. E, vidiš, možda se našoj Emici baš to u krevetu nije dopalo. Možda je to razlog zašto se odlučila za Ozrena. Dosadan čiko, strašno. I nevaspitan. Zamisli ti ja radim u nekoj novoj firmi zajedno u kancelariji. S tobom, s tobom. Bilo bi strava, realno. A šta kažeš da ti i ja odemo negde? Negde sami. Gde nas niko ne zna. Na 7 dana. Kako da odemo? Što? Ne možemo. Ne možemo, prvo nemamo pare, a drugo moramo da nađemo neki novi posao. Da. Možemo kod moje tetke na Goč. Recimo, ona ima fine apartmane, nije to neki luksus sad, ali... Prihvatljivo je skroz. I zajedničko je kupatilo. Na dan, dva. Ništa, zaboravi da sam pitala.
Ej, znaš šta ti nikako nisam rekla? Sestra ti se udala za budalu prvog reda. Šta je sad uradio? Izvređao je ovu moju prelepu frizuru, a nije ni svestan šta sam ja njemu uradila kod Gorice. Jao, Simče, nisi joj valjda utuvila neku glupu ideju u glavu? Glupu nisam, ne brini, najlepšu jesam. Pa, koja je? Pa pitala sam, zašto još uvek niste krstili Matiju? Pa zašto? Dobro, ej, krštenja su lepa stvar, šta je sad? Ne, jesu, ali ti ne znaš Goricu, ona će sada da nam se popne na glavu s tim organizacijama i ko zna šta će ti izmisliti. Ona je potpuno odlepla. Nije joj lako. Ovo? Sve je ovo bilo pogrešno. Na sreću, ja znam ko mi je namestio. Da, znam. I već se spremam sa advokatom da podnesem tužbu. Želim da znate da ukoliko vam je potreban svedok, tu sam. Hvala. Ne možemo da zamenimo za neke druge stvari koje ćemo da poklanjamo za rođendane, da uštedimo, razumiješ? Zato što si tako bezosećan, što ne vratimo, da uzmemo nešto za Goricu, nešto za Lolu. E, stvarno mi nije dobro, opet sam nervozan, opet mi pritisak pao, razumiješ, pa ću nesest, nemoj da mi... Čekaj bre, to nije loša ideja uopšte. Ali imao sam neki bol ovde, me secnulo nešto ispod kolena i nešto u leđima, kao da me probadalo, kao neki i šijatik, razumiješ. Uglavnom, bio sam sav u bolovima. Ali bez obzira na sve to, moraš da priznaš da nisam bio toliko loš. Čekaj, ti misliš da ja neću da budem s tobom zato što si bio loš u seksu? Ja sam napravila plan kako ćemo da funkcionišemo dok smo ovako, mislim, ovako sad zajedno. Ja sam kupila ovo zvonce. Dakle, ako ti nešto treba, možeš da pozvoniš i da me pozoveš. Onda sam kupila ovu tablu. To je piši-briši tablo, dakle, možeš da pišeš, a možeš i da brišeš. Ako imaš nešto da mi kažeš, pošto ne možeš, jeli možeš slobodno to da mi napišeš, da ne bih morala da čitam tvoje misli kao što sam čitala sve ove godine. Vidiš da celo jutro ovde premerava Matijina odelca. Nijedno mu nije tamana, mi treba da ga krstimo. Šta? Šta? Dakle sad to, mislim, zašto sad? Ne, kako da ga krstimo? Bože, ljubavi, pa nećemo mi da ga krstimo, nego pop. Odvešćemo dete u crkvu, on će da mu umoči glavu u vodu, a mi ćemo da napravimo žurku i da dobijemo neke pare. Ja bih volao da ti ovu kuću počneš da zoveš svojom kućom. A izvini. Molim te, izvini, ali ja za tu kuću kažem da je moja kuća zato što je to kuća u kojoj žive moje deca. Šta si ti sad rekla? Ma, nemam pojma. A šta ti misliš da mi ovaj moj momački stan preuredimo onako kako ti želiš? Ove fotelje neće stajati ovde, one stolice neće stajati tamo, dodaćemo cveća i mojih slika. Ma da vas tužim jedno i drugo, imam dokaze protiv vas, uništit ću vas na sudu. Pa zar ćeš da mi zabraniš da viđam jedinu unuku, ona mi je sve što imam na svetu. A idite kući, ajde idite na posao, idite, dođe, voli, gdje godaj ste. Bolj, pa kako možeš? Ma mogu, ružo. Nateraću vas da se osjećate isto ko što ste vi mene terali da se ja osjećam. Što da mi objasniš pre svega ovaj broj? Ne. Pa onda ovu boju. Ja mogu da ti sve objasnim. I zašto sam dobila ovaj babski komplet? A u lele, šta je ovo? Pa je li on normal? To. Što ti nisu uzela takve jedne zupe? Oću. Kćeri moja, ja se nikad nisam oblačila kao profuknjača, pa neću ni sad. Ovo je u pitanju neka greška, ovo je za Goricu. Dakle, ja sam samo želeo da vas obradujem obe. To je sve, eto. Super, evo ti ga, pa ga obuci sam. U tome se slažem sa Goricom. Obuci oba.